ili sedite tako, tako. Pa dobro, evo, već odmah posle utakmice je počelo da se priča o našem revanšu i drago mi je da sve to prolazi u jednoj pozitivnoj atmosferi. Vidim da i momci veruju u dobru igru, u prolaz sutra. Isto tako i kompletan stručni štab i svi ljudi u klubu ovde, a primećujem i ljudi veruju da mi možemo da napravimo nešto sutra. Mislim da će nam trebati puno sreće, pameti i pre svega ozbiljnosti, a po onome što sam vidio u prethodnih par dana na treninzima, mislim da je ova ekipa Partizana spremna za tako nešto i ja verujem da mi možemo da odigramo sutra jednu kvalitetnu utakmicu. Trebaju nam dva gola razlike, kao što je poznato. Moramo da budemo strpljivi, moramo da budemo oprezni, a u isto vreme moramo da napadnemo protivnika mnogo agresivnije nego što smo to radili u prethodnoj utakmici, jer imamo jednu obavezu više, igramo pred našim navijačima i mislim da će nam navijači sve oprostiti sem neborbenosti. Ja siguran sam da će momci, da oni to znaju i da će sutra podići tu svoju agresivnost na najveći mogući nivo. Još jednom, eto, pozivam sve ljude kojima je Partizan u srcu da dođu sutra i da nam pomognu, jer AL se pokazao kao jedan izuzetan protivnik, vrlo ozbiljna ekipa i treba će nam pomoć i dobar vetar u leđa da bi svi zajedno proslavili sutra uveče oko pola 11 prolazak u play-off Lige šampiona. Pa ništa, videli ste, gledali ste utakmicu na Kipru, videli ste o kakvom protivniku se radi, tako da nešto sad obećavati i prstiti se nema potrebe. Treba da izađemo sutra na teren i da 90, možda 120 minuta, a možda i duže od toga, pokažemo sve šta možemo, šta želimo, šta smo radili i uz pomoć navijača, ko Bog da, dođemo do prolaza. Pa sigurno se očekuje težak meč u Beogradu, s obzirom da imamo ovaj rezultat sa Kipra koji nam ne ide na ruku i da moramo ući u utakmicu maksimalno skoncentrisani i da ne moramo postići gol odmah tih prije pola sata. Utakmica traje 90 minuta, kao što je rekao Stojke, trebamo budemo strpljivi i da postignemo gol i 10 minuta pred kraj utakmica će igrati 120 minuta i trebamo stvarno budemo skoncentrisani, hladni u glavi da uđemo u utakmicu maksimalno ozbiljno kako bi eliminisali AL. Ja očekujem pre svega dobru igru našeg tima, mnogo bolju nego što je bila dole, mada u pojedinim delovima utakmice, ja sam rekao i na briefingu sa novinarima, nije to bilo toliko loše, međutim problem je bio u našoj organizaciji igre. Mislim da će to sutra biti mnogo bolje. Sada i znamo kako oni izgledaju, ne samo iz priče, i izvukli smo pouke iz prethodnog meča i ja očekujem dobru igru. Sad, 2-0 je svakako opasan rezultat, dobar, međutim tu će onda biti do samog kraja. Ja bih voleo da mi utakmicu mnogo ranije uvedemo u neku završnicu mirnu, međutim i kao što su momci rekli, spremni smo mi i na 1-0 i na produžetke i na sve smo spremni.